može malo mi ovdje prilag. Ovo su, šta mi ova moja stara dala? Ovo su čipke 80 dinara. Ovo je za čaku, tako. Ovo su mikrofon. Šta mi ovo dala? Jaja su, dobra. Stavit ćemo, tako. Oj, ora je, ustaj mala zdora je, tamo je tu. Ustaj mala zdora sviće, šta će mi ovo? Nahrani piliće, jer se meni miće. Ovo su, dobra jaja. Dobar dan! Izvolite, panjske. Šta nudite? Evo, imamo prušljake. Dobar kajmak. Ovo su one slušalice. Ovdje ti je mali, ti vi padnu oči. Pa, ako što vam merimo, pa probam. Šta vam je ovo, gospodine? Ovo su isto tako čipčičke na sto. Ovo su na sto. Imamo i jaja. Šta vam je ovdje? Ovo su jaja. Pa skini gaće da ti vidim ja. Kaži, hoćeš i jaja i da te pitam, reku. Lipo si čovječe. No to čije. Pa pošto su, pa kako se dogovorimo, evo. Imaš ovo malo čoveči, a to su 8,5 dinara. Neću ja čoveče, hoću ja pa su gaće, to su žena, nosila sam 2 dana. Pošto gaće? Pa evo, nemoj mire jaja, nemoj mire. Pa da vidim da li su sveža, šta? Kada što poviješ da to? Nemoj tako, čekaj, jedan je. Moje su žurke, jedan je stančino, ima ne bre. Redu. Mali, čekaj, ima židovac, znaš. 8,5 dinara, ove, to su gospodi uzmući probajte, evo možda isprobam odmah, ne isprobam. To je malo žena samo jaja nosi. Sad ćemo jaja, vi probajte. Opasnog, ne znam da li mi je opasnog dobar. Opasnog, zašto opasnog? Pa mi će da nategnemo, znaš. Ako ti ne paš, mi će vratimo. Ne će si desiti. Pa vezi se, znaš, Gospodine! Ovi miriš lepo, to su nova. Gospodine, imate vi PDV za ova jaja? Koje? PDV! Koja PDV? Šta PDV? PDV! Fiskalna kasa, račun, PDV! Ja sam ja peder, ti. Ovo ti je kajmak. Kajmak. A jel može da se koštuje? Može, evo lizni ga. Malo ti je slan nešto. Malo si ti to presolio. Evo ti pedere, bebe. Gospodine! Što je, šta? Hoću da kupim jaja, imate PDV ili nemate PDV? Nije moj pevac peder, moj peder ima. Znate šta ja čujem? Ti s tim pederom zaklade. Nek se vam kao neka infekcija hićelo što nemam račun za djetovajcija. Jel imate ili nemate? Možete gospodine, nisam ja peder. Ne peder, PDV kaže. Viš ova? Ona peder me. Neću ništa. Unikaće gospodine, moj peder, nisam peder. Kako moj pevac nije peder, nisam ja peder. Ovo je pričao pedere, Pa, ne. Muzika. Znaš li da sviraju ko onu moju? Može. Za lepog džaku, a? A onu? Znači, bez pedere, nemoj neću pedere. Nemoj ti, znaš, nisi ja seljak pa da mene zeza za pedere, nisi ja peder, znaš šta pedere? Ajde ti mi neko meni jednu tu, naš onu. Čekaj, vi pogledaj. Ovo nisi bez pedere, moj mi pedere tražiš. Ha? Koji ti gledaj? Bez pedera. Bez pedere, nemoj se. Evo tebi, da nikom mazne ovaj pedere. I tamo, sviraj, ispati pare, znaš. Sviruju mi tu, za mene je za lepog džoku, znaš.
Fantezmu, toate mă pe pedre. Srebrna obručka, a na tej ručičky srebrná